Poštovani, pozvao sam vas da vas izvestim o tome da sam krajem prošle nedelje imao sastanak sa načelnikom policije gospodinom Borivojem Mucajom vezano za bezbednostnu situaciju na teritoriji grada Sočice, posebno što se tiče bezbednosti imovine naših sugrađana. Nažalost, stiže nam previše žalbi od strane naših sugrađana vezano za krađe koje se dešavaju, i to prvenstveno provalne krađe, gde se otima sve i svašta, prvenstveno imovina, novčane vrednosti, hrana i tako dalje. I dogovorili smo se sa gospodinom načelnikom da u budućem periodu pojačamo aktivnosti policije na teritoriji grada Subotice, posebno onim mesnim zajednicama koji su problematični vezano za ove provalne krađe. Policija je u proteklih 10 dana uhvatila dve grupe razbojnika, oni će biti uskoro procesuirani, još se za nekima traga. Uključili smo ovu stvar i komunalnu policiju, u smislu toga da i komunalna policija pomogne sa većim prisustvom na terenu vezano za suzbijanje ovih radnji, i moram vam reći da ću u buduće da zaista obratim više pažnje i zamolit ću sve nadležne organe da suzbijemo ovo što se dešava u Subotici. Ja znam da to nije od juče, ja znam da je to dugo problem u Subotici, ne samo u Subotici nego u čitavoj državi, ali ipak bih voleo da u Subotici bude grad koji je grad bezbednosti, da se ovo ne dešava, i oko toga smo se dogovorili sa gospodinom načelnikom da bi navodno u aprilu trebao da se raspiše i konkurs za povećanje broja policajaca na teritoriju grada Subotice. Ja se nadam da će to biti policajci koji će biti izabrani iz Subotice da ovde obavljaju svoju dužnost, koji poznaju teren i koji poznaju ljude i koji poznaju jezik. Iz tog razloga ću sledeće nedelje imati sastanak i sa direktorom zatvora, a imaću sastanak i sledeće nedelje i sa nadležnima iz pravosuđa, jer bih volio na neki način da se i kaznena politika pooštri vezano za ovo. Nije ovo način da u Subotici ljudi ne mogu, ne smiju da odu u crkvu, ne smiju da odu na pijacu, plaše se oko toga da će im kuće biti obijene. Mislim da se ovde mora napraviti jedan drastična izmena ove situacije koje je trenutno u Subotici. Svestan sam i toga da to neće biti preko noći, ali ako budemo na tome radili odgovorno, ako budemo na tome radili sistematski, onda ja se nadam da ćemo u sledećim mesecima uspeti na neki način da poboljšamo tu situaciju, jer to je neki način od interesa za sve nas. Upravo sam htela da vas pitam nešto oko kaznene politike, zato što evo ja konkretno, pošto pratim taj deo, primetila sam da nekoliko lica su povratnici, godinama pljačkaju kuće i godinama ubijaju automobile, a i dalje su napolju. Vidjet ćemo to sa nadležnima iz tužilaštva, vidjet ćemo to nadležnima iz suda, mislim da to nije način. Mi ne možemo da imamo na neki način jednu blagonakloni odnos prema tim ljudima, zato što prave veliku štetu, zato što na neki način treba da budu dovedeni u red. Bio sam, u ponedeljak sam bio i u Apatinskoj ulici, ovde u Subotici moram da vam kažem da je i to tamo katastrofa, malte neko da živimo u Bejrutu, a ne u Subotici. Zadužio sam nadležne službe i Centra socijalni rad, imovinsko-pravnu službu, komunalnu policiju, zamolio sam i policiju da se vidi šta se tamo dešava, ko su ta lica koje tamo stanuje, zašto se tamo ruše stambene zgrade u okolini, razvlači se materijal, sve smeće na sve strane, da se tamo uredi situacija i da vidimo tačno tamo šta se dešava, jer se građani žale da jednostavno nemaju svoju bezbednost i nemaju svoj lični mir. Da li ste razgovarali možda sa načelnikom o tome, jer pre pola godine, možda malo više, bila je ideja da se oformi neka gradska kao interventna policija, jer svakako policija svoja ima interventnu službu. Oni su mi samo rekli da će oni pojačati svoje prisustvo na terenu, žale se naravno na to da nemaju dovoljan broj policajaca i opreme, tu ćemo pomoći malo i za opremu, iz ove godine iz budžeta ćemo isto kupovati određenu opremu koju je policija tražila, ali mislim da od toga treba mnogo više da se uradi. U sledećim mesecima ja se nadam da će imati jednu ozbiljnu saradnju i dobru saradnju sa policijom, i mislim da je u obostranom interesu da napravimo jedan iskorak što se tiče bezbednosti u imovine naših sugrađana ovde u Subotici. I samo zajednički možemo to da uradimo. Ja se nadam da će ta saradnja između grada i policije biti zaista uspešna. Da li se možda zna kolika je trenutna materijalna šteta izazvana? Materijalne štete nisu male, zato što s jedne strane se obijaju stambene zgrade ili kuće gde se odnosi prvenstveno novac i odnosi prvenstveno hrana. S druge strane imamo situaciju da zbog ovog udara na krijumčare narkotika, mnogi koji su zavisnici su počeli masovnije da obijaju putničke automobile i svega što se dohvate, i to predstavlja isto na neki način jedan ozbiljan problem, da čim se takva akcija od policije uradi, onda imamo jedan povećan broj takvih krivičnih dela gde ne biraju gde će u zavisnice, ne biraju narkotika, ne biraju gde će da provali i šta će da ukradu samo da bi došli do nekih sredstava vezano za opojne droge.
Rekli ste da će se raspisati konkurs za prijem novih policajaca. Da li se možda zna broj? 35 policajaca za prvi korak bi trebao da bude negdje u aprilu, a ja sam dao nalog službi i mi ćemo povećati broj komunalnih policija. Sada ima 17 policajaca, komunalnih policajaca. Ja nameravam u toku ove godine da što pre, znači u sljedeća 3-4 mjeseca, da se reši konkurs i da se primi još 10-12 policajaca, da povećamo na najmaksimalni broj 29 komunalnih policajaca i na taj način povećamo prisustvo njihovo na terenu.